Danas ćemo tapacirati jednu stolicu. Čisto da vidite da i to znam da uradim. Prvo odvijamo šarafe. Skidamo ovaj deo, isto šarafe. Zatim sa šrafcigerom skidamo ovaj deo. Samo podvodimo ispod svake da bi otpečili. Možda ima neki lakši način. Sada vidjet ću da li ću skidati sve jedan po jedan ovaj ili ću samo odseći, verovatno ćemo samo odseći da ne bi oštetili ovu šperkaču, a ovaj sve jedan moramo izvući ovako. Sad ovo će potrajati. Ovdje ima jako puno ovih i sad nam se ne da skidati jedno po jedno, a i baš je dobro zakucano. Ovo smo očistili. Preporučujem svima da rade sa rukavicama zato što ovo bode. Uzet ćemo skalpel i ovako ćemo odseći, pa ćemo skinuti ovu tkaninu i onda ćemo samo novu nakucati gore. Sada ćemo ovo skinuti kad smo isekli. Vidite, to je čak i zalepljeno bilo. Samo ćemo presući novo. Koristit ćemo ručnu heftalicu. Ovo će biti materijal. Napunit ćemo je. Ovako bi to trebalo iseći. Sada kada smo donekle isekli, pozicioniramo to i možemo početi s heftom.
Preostaje samo iseći višak skalperom i vratiti onu gumu. Ok. Preostaje još samo da sklopimo. Ukoliko imate sav potreban materijal, ovo je moguće uraditi za sat vremena. Hvala na gledanju, pozdrav!